Jutra, dragi naši, evo meni je došla neka tema da vam ispričam i da vam kažem. Upravo pričam o svojoj Lejli. Kad je išla vat zub, da vam kažem, bila je tako hrabra, tako čvrsta, znači, kad je onu injekciju dobila, znači, sa osmehom je iz ordinacije izašla, smije se jednostavno. Kaže, mama, nije me ništa bolilo. I malo je duže čekala dok je kasnije prozvao da bi joj izvadio normalno zub. I stvarno jaka je. Ma jaka je moja Lejla, ko je rekao da je kukavca. Onaj ko kaže da je kukavca, on je kukavca sam od sebe. Neko kaže, plaši se Lejla zubara običnog. Vidi da se ne plaši. Ipak je Lejla otišla, izvadila taj svoj zubić, riješila. Za ostale je rekao da su je super i tako. Ne možeš ti, nije se, ono dođe, nije se rodio koji narod ugodio, to će uvijek biti i bilo je. Ali, kažu, podržavate mene, ne podržavate Lejlu. Ko ne podržava Lejlu, ne podržava ni mene, to je laž, ja to znam sigurno 100%, ali nema veze, ja uvijek kažem, ko hoće neka gleda, ko neće, neko okrene strancu, list jednostavno neko okrene i to je to. Mi ne mrzimo stvarno nikog, šta me briga, to, svak šta radi, to je njegova kultura, to je njegov odraz kulture, pa čak i materin odgoj, zavisi kako kome, ali mi stvarno ne mrzimo nikog, niti ću mrzit kad, jer nama vjera naša ne dozvoljava da mrzimo. Praštat se se može, ali teško se halalit može. Ako je nešto baš teško, teško, ako se teške laži, stvarno je teško halalit. Ali ja nisam pokvarene duše. Eto, vidite svi po komentarima, svi nas hvale, stvarno, naši vjerni pratitelji. I ovim povodom sve pozdravljam i selamim. Znači, Beladonu, Sifu, dvije Jasmine, i tako Jasnu, Majdu, Hitabu, Džidomovu, sve vas pozdravljam puno. I hvala vam na podršci, stvarno ste super. I tako. Znači, moja Lejla, ona je samo dijete onako koje je možda naivno, pa vjeruje svima. A ona je iskrena i stvarno, što kaže, kazat će te ubrk, nema ti za leđa šta govorit. I zato je poštujem i cijenim puno. Mislim, nemate šta lagat tu, ona pravi profile ovo. Uopšte Lejla ne pravi profile, nema ni jednog lažnog profila. A vama lažnjacima, hejterima, poručujem da ne trpate nos gdje vam nije mjesto, da ga strpate u rutavu guscu, pa da vam poraste veći ko Pinokija od laži i prevara. Tako da znate, pa ko hoće nek gleda, ko neće ne mora. Ko hoće nek se pretplati, ko neće ne mora. Nikad nisam nikog molila ni zašto, pa vala ni pretplatnike pojedine. Ako vam se ne gleda, što nas onda gledate i smijavate se tamo i pišete lažna imena i svašta. Mislim, to nije okej. Ako me ne volite, brate, puste me na miru. Ja vas ne diram, mi vas ne diramo, ne dirajte ni vi nas. Molim vas lijepo, poruka za sve, dala sam za sve hejtere. Ne samo što nas diraju, već komplet što pišu po... Komplet što pišu za svakome što se javljaju. Kogod ima YouTube.
svima pišete lažno ovo ono, pravite neke gužve, ali nema veze. I što se petate lili kakva ti je kosa, što ne očistiš taj lak, to vas nije briga, nije ni prsti, nije lak. To je njen problem, ona će očistiti kad joj treba ne, kad vidi da mora očistiti. I ona će očistiti i drugi će normalno nalakirati i njenim prstima nije ništa. To vi zavidni možda što ima fine nokte. A za zube, doktor je rekao, super su zubi i to je to. I nemate se šta kome rugat. To je u vas ono cijelo rugo na sred puta, pa se cijelom svijetu ruga. A ne znate šta. I vi ste ljudi koji se ne bojite ni Boga, ne vjerujete ni u Boga, ni u što. I to ću vam reći. Kaže, draga ovo ono, svijet se je promijenio, dragi moji, svijet. Vi ste se svi promijenili i mora se promijeniti i zemlja, i zrak, i sve. I ove poplave, i ovo sve. Dragi Allah, gleda koga će i šta će, ali žao mi je Jablance, žao mi je stvarno ovi što su dosta nastradali. I tako. Eto, opet da vam poručim, strpajte svoj nos dobro u rutavu guscu, pa onaj, kad izađe da vam poraste ko Pinokija i odlaži prevara. Ja, mi vas sve volimo, cijenimo, poštujemo. Ćao, ko hoće nek se preklati, ko neće ne mora. Ko hoće nek lajkuje, šeruje. Doviđenja, vidimo se u sljedećem klipu.